Bok, ja sam Filip Mažar i ovo su moje bijelo-plave minute. Filipe, ajmo od onog dijela priče koji je vezan uz Vukovar, tvoj rodni grad, u kojem si počeo igrati nogomet. Kada je to bilo i zašto je odabir bio baš Nogoš? Eto, krenio sam sa 7 godina nogometnom klubu Vukovar. Ne znam, nogomet me baš privukao. Ne znam, nekako sam se pronašao u tome, išao sam sa prijateljima igrati nogomet i dosta sam radio razliku i to me ono baš jako privlačilo. I... Što se tiče tvog matičnog kluba HNK Vukovara 1991. siguran sam da ćeš se rado prisjetiti i onih ljudi koji su te prvi nečemu ozbiljno me naučili u ovome sportu. Tako je, prvi trener bio Zvonimir Vlajčić, jedan jako dobar trener i prijatelj i dosta toga me naučio. I s njim sam osvojio jako dosta turnira. Sjećam se 2016, igrali smo protiv MK Osijeka. Ne znam, došao sam kući i tata mi je rekao da ga je zvao jedan trener iz MK Osijeka i volio bi da dođem na pripremnu utakmicu. I ništa, došli smo ja, tata i mama i dida i pokazao sam se i treneri Gobudiša me rado doveo u MK Osijeka. Znači Igor je bio taj koji te je zapazio u to vrijeme. Tako je. I stigao si u pionire. Da. Nogometnog kluba Osijek. Koliko je tada to za tebe značilo kao jednog ambicioznog, veselog dječaka? Pa jako puno, ipak nije bila mala stvar igrati u NK Osijeku, jer bilo je jako puno talentiranih igrača. Bilo mi je drago da sam ja jedan od tih koji je prešao u pionire NK Osijeka. Ne znam, došao sam na prvu utakmicu, vidio sam u ovom kohortu, ono, stvarno jedan dobar ambijent i ono, to nas sam tek tako shvatio da je ovo jako velik klub. I sad si kroz ove godine još i vidio koliko se ta situacija u klubu u odnosu na neka prethodna vremena tako kada je. Si ti tako dolazio je. Popravila i mislim da ti je užitak igrati za Osijek. Naravno, užitak mi je obući taj dres i izaći sa ekipom i pobijeti svaku utakmicu. Koji broj na dresu nosiš? Broj 7. To je od početka tako i u Vukovaru ili si da, tamo je, imao da. Neki drugi broj? Broj 7. Ima li neku simboliku? Pa ne znam, trener mi je dao Vedran broj 7 i meni je jako drago jer on je rekao ko nosi broj 7 da je on jedan od najvažnijih igrača na terenu. To ćemo reći o Filipu, što ga posebno krasi i što su mu nogometne karakteristike. Za Filipa mogu reći samo da je igrač koji je igrač poteza, voli dosta driblati, nekad se i voli zaigrati, ali to je ona kvaliteta i karakteristika koju nemaju mnogi igrači. Mnogi igrači igraju nogomet tako što ili ga ih neko natjerao ili igraju šablonski. On je igrač koji izbjegava sve te stvari, ima neke druge stvari koje ga krase, znači on se igra nogometa i nadam se da će takav ostati u budućnosti. I da će Osijek, a mislim na prvu momčad, u skoroj budućnosti imati kvalitetnog igrača na ovim pozicijama koje Filip pokriva. Pa da, Filip pokriva dvije pozicije, trenutačno u našoj igri, ne igra lijevo prednjega veznoga i na krilnim pozicijama. Voli igrati obje pozicije zato što je koncept igre napravljen tako da ima stalnu loptu u nogama, što je njemu najdraži dio igre. Voli raditi razliku na terenu, voli asistirati suigračima. Ponekad se zezne pa zabije i gol, ali dobro, to nije baš čest slučaj. Više je ovaj prvi dio asistira drugim ljudima, ali na kraju krajeva mislim da je on igrač koji će u budućnosti, vrlo skoroj budućnosti, biti nosioci našeg nogometnog kluba. Jedan si od onih igrača Osijeka u svojoj dobi koji su reprezentativci Hrvatske. To je selekcija U17. U17, tako je. Dobio sam sada poziv na europsko natjecanje. Nažalost nismo prošli, ali jedno jako dobro iskustvo za mene. Izbornik je bivši igrač Osijeka. Tako je, Tomislav Lukajana, jedan jako dobar trener i mislim da se kod njega jako puno može toga naučiti. A misliš li da sa svojim suigračima možeš biti prvak Hrvatske u kadetskoj konkurenciji?
Naravno da možemo, imamo jako dobru kvalitetu, jako kvalitetnih igrača, talentiranih. Ja mislim da možemo komotno biti prvi i to je to. S kim posebno uživaš na terenu igrajući? Pa ne znam, volim igrati sa svojim prijateljem Lukom Barićem. Jako ga dobro poznajem, poznajemo se dobro. Sergej Levak i Petar Ivančan. Roditelji ti žive u Splitu, ne mogu te doći gledati kada si u gradskom vrtu. Brat te dođe pogledati. Tako je. I još jedna osoba za koju si posebno vezan. Tako je. Želim zahvaliti svom didi što mi cijelo vrijeme pomaže od kad su mi roditelji otišli. Dida i baka puno mi pomažu. Stvarno dida me vozi i dolazi gledati svaku utakmicu. To mi je jako drago kad vidim didu na tribinama i baku. I pogotovo brata.